Nalazimo se na prelepom jezeru Mećir u Mađarskoj, nedaleko od Segedina. U toku je veliki internacionalni Maroš Mix Feeder Cup. Učestvuje čak 166 takmičara iz 7 zemalja. Ekskluzivno za Formax Store TV kanal na YouTube-u potrudili smo se da dođemo i da sve ovo zabeležimo. Ribolovački pozdrav Bistro. Da, evo smo u Segedinu, danas je treći dan kako smo ovde. Pecali smo dva treninga. Uvidjeli šta nam je potrebno, hrana, tako da ćemo danas pripremiti hranu serije Walter namenjenu šaranskom ribolovu. Dve vrste, jedna je Carp Fine, druga je crne boje, pokazalo se kao dobitna kombinacija za ova dva dana treninga. Danas je takmičenje pa ćemo vidjeti kako će se danas pokazati. Pošto je riba još uvijek u zimskim uslovima, voda je ledena, riba je letargična, ne kreće se kako bi trebalo. Znači potrebna je hrana tamnije boje, da bismo je privukli i zadržali na hranu. Zato smo stavili ove dve kombinacije. Od prilike 1 litar vode će popiti 2 kg hrane. Naravno ne sipamo svih tih litar odjednom, nego lagano, uz konstantno mešanje. Postoji krupnija granulacija ove hrane koja je za letnji period, sada se koristimo, kao što sam rekao, fine tipa hranu koja je u ovom zimskom periodu mnogo bolje. Također je dobra i korisna za deveriku, za krupnu deveriku. Boja i svetle prelazi u tamno, tako da je to idealno za trenutno stanje kako je na vodi. To je to za ovo prvo mešanje hrane, za jedno 10 do 15 minuta ćemo je ostaviti da nabubri, da upije svu vlagu i posle toga ćemo je prosejati. Kasnije, pre takmičenja, pošto ovde kod nas nemamo aktivatore, dodat ćemo aktivator jednu polovinu od 250 ml na celu količinu hrane sweet corn. To će dodatno aromatizovati i ovako jaku hranu, ali za ovo doba godine, kako kažem, izuzetno korisno i jako, jako dobro. Dobro jutro! Dobro jutro! Kako je? Poštovanje je Borović. Dve ribi za dva dni. Da? Dneska bude, dneska je ini den. Da, danas će bude. Ćao! Kao što smo već rekli na početku, dobili smo od Waltera jedan aktivator koji ćemo podeliti na pola da imamo za dva dana. U pola ove hrane ćemo sipati pola aktivatora, to će biti za početno hranjenje kako bi riba brže i aktivnije prišla kod nas na hranu umjesto kod drugih, jer to nam je cilj da naravno uhvatimo više od svih ostalih. Do sada ja ovako nikada nisam sipao aktivator, ali obzirom da nam je to svetski šampion preporučio, moramo da ga slušamo i kaže da ovako daje najbolje rezultate. Tako da nećemo tu ništa menjati, nego direktno u hranu. Dobija na masnoći hrana već, pošto je aktivator uljanog karaktera i već je lepljivija, što za šaranski ribolov, to je za babušku, i od presudu značaja da to sve bude na dnu. Hrana je dobra kad možete da otvorite kuglu i da je vratite u prvobitno stanje. Kažem, ova jeste malo vlažnija iz razloga što se peca krupan šaran, što se peca krupna riba, da ne bi imala sitnih čestica koje bi plivale po površini i tako nam odlačile ribu. Znači ona mora stajati striktno na dnu i da bude jako lepljiva i teška hrana. Upravo iz tog razloga tako. Naravno ćemo je samo još prosejati.
pripremljena hrana, kompaktna, jednake granulacije. I ono što je najvažnije zbog čega sejemo hranu je kada padne na dno da bude vazdušasta, kako bi se ravnomerno otvarala. Znači hrana, evo, možete vidjeti posle sejenja. Evo, to je dobro pripremljena hrana. Idemo dalje. Hello everybody, good morning. Welcome to the 8th Moroshpis Feeder Cup, where we have 166 anglers around this part of Europe, including some of those individual world champions and several podium medalists on world championships. As you see, the weather is better today, but don't have big expectations, please. The water is extremely cold, and actually it's a winter match, as you see. So, about the program, we start with the drawing right now, and after the draw you can go to your place. There is no sign-up for the entry, okay? So you can get in. The first signal you will hear is 9:50. For the feeding, 10 o'clock is the start and 3 o'clock is the end of the match. There will be no bait control, because this is a friendly match, and as you see the venue, if you use too much bait, you kill yourself. So there is no reason to control the bait, there will be no bait control. We trust all of you, please trust each other, it's a friendly match. Okay, so we start with the drawing. The drawing today is in alphabetic order from A to Z, and tomorrow the same backwards. Erdei Attila, majd Erdős Tibor. Majd Nárkó Todosi Evi. Harusek Irin, Orlói Katalin. 57. Sasa Kukić, Silen Solin. Sasa Cucki. Dobro jutro, kolege ribolovci. Moje ime je Darko Todosijević, član Formax Feeder tima. Danas se nalazimo u Mađarskoj Segedin na jezeru Mečer, gde se održava Maroš Mix Kup. Ima nekih 170 takmičara, sektori su po 17 čoveka. Veoma je loša situacija za pecanje, voda je veoma hladna, 5 stepeni, riba je totalno neaktivna. Znači, neka moja procena, ko upeca 7-8 ribe, što šarančeta, što babuške, bit će tu negde gore. Ekskluzivno danas je na probi kod mene jedan novi Formaxov štab, Formax Rivercraft na 360, model koji smo jednu godinu dana testirali, spremali, sad je stigla konačna verzija, znači ima ga u dosta modela, ponuda je od 3 metra, 3.30, 3.60 nekoliko varijante, 3.90 nekoliko varijante, pokrivamo sve moguće situacije sa njim, od pecanja pikerom do najsitnije ribe pa do najkrupnije za sve. Ovaj model trenutno imamo za sve, znači veoma je širok asortiman tih štapova. Kod mene je danas 360 na 120 grama, jedan jači štap koji ću koristiti za početno hranjenje. Inače, veoma tanki, lagani bankovi, svi su vrhovi karbonski, u ostalom vidjet ćete, ali pravi pogodak uskoro na tržištu. Da iskoristimo priliku da vam predstavimo jednu novu competition držku Meradova od Formaxa, koju smo godinu dana isto sa našim timom testirali, gledali, razmišljali kako da napravimo da bude čvrsta, jaka, a lagana. Ova drška je u našoj fabrici napravljena od HM2 karbona, full carbon drška, koja se štekuje na štekovanje. Trenutno kod mene je varijanta 3.30, bit će i u dužoj varijanti. Veoma jedna kvalitetna, čvrsta, jaka drška, koja je svega 310 grama meri, prava stvar od Formaxa.
ovako kvalitetne larve samo u Mađarskoj može da vidimo. Kod nas teško, a voleli bi i mi da imamo. Got this present from a friend of mine fishing in the feeder team. Yeah, some world championships, some world and European. Yeah. Prvi zavačaj ide, Bože pomozi. Zavacim da se prekrstimo. Ajde, Bože pomozi. Evo, posle 10 minuta hranjenja, nahranili smo dve pozicije. Prva je na 30 metara do sajle tamo, druga je na 15 metara. Na prvoj poziciji smo bacili vrlo malo hrane, jer ćemo tamo i krenuti sa pecanjem, pa će biti češće dohranjivanje. Dok smo ovdje bacili na 15 metara malo težu hranu koja će se kasnije otvoriti i morat ćemo da sačekamo jedno sat i po vremena da počnemo da pecamo na drugoj poziciji. Ovo je bio trenutno prvi zabačaj, statično pecanje u pitanju, tako da moramo čekati uz Božju pomoć, nadamo se da će biti ribe. Sada je dobro, samo nek se nastavi ovako. Sada odlično, prva riba ovdje u sektoru, neka veća, imali su svi po nekog crglana. Ovo je prva šarančica od kod mene, idemo dalje. Skoro je prošlo 2 sata, nepuno 20 minuta. Jako teška situacija, jako se slabo peca riba. Komši je jedan u početku pecao jednog šarana, svi ostali su pokušavali negdje blizu, vatali neke sitne deveričice. Pokušao sam i ja uhvatio jednu, ali to nije dobitna kombinacija, tako da sam se opet vratio na daljoj distanci tamo gdje čekamo šarana i čekamo i dalje. Thank you.
tačnih 5 minuta. Nema više ni 5. To je to kraj, vidjet ćemo sad na merenju. Ostali smo na jednom šaranu koji je došao na početku. I ostala svrglana. Znam da ljudi neki u sektoru imaju njih trojica, četvorica, imaju po dve ribe, što, ili šaran ili babuška lepa. Ima neki bez ribe, nemam pojma, vidjet ćemo merenje, pa šta smo završili u sektoru i kako. Kraj. Izvadimo štap. So we are after the first day and I'm still disappointed. It's a weather issue actually. We had a very long winter. A couple of days ago there was ice on the lake and the temperature of the water was 4 degrees in the beginning of the week. And now it's maybe up to 6 degrees, but still not enough for the carp to feed. So what I could do, I was fishing on 20 meters and catching skimmers. Not many of them, maybe 15, 20 small skimmers and some catfish, because I believe that there will be some bigger fish coming on the feeding when it starts to work. Actually didn't. I risked maybe 1.5-2 hours on the long line with no bite. So I finish in the middle of the section somewhere because there are some guys with carps, there are some guys without anything. So I'm in the middle range, but the situation now is just simply not warm enough. Нормально. Нормально, супер. Тяжелый день. Здравствуйте, друзья. Я впервые на этом канале в Сегиде. Он очень интересный. Рыбалка необычная, вода очень холодная, и поэтому все здесь меняется крайне медленно. Именно поэтому подстраиваться под ловлю приходилось фактически с нуля. Мы готовились к интенсивной рыбалке, к большому количеству карпов и карасей, но, к сожалению, так не получилось. Я сегодня поймал всего 4 карпа, несколько сомиков канальных и небольшого подлещика. Несколько рыб, конечно же, упустил, но эта рыбалка и пришлось жертвовать несколькими рыбами ради поимки 4. Как-то так. День был сложный, но мы готовимся к следующему дню. Всем привет! Vodimo takmičara na večeru. Da, idemo malo u grad. Tako da idemo malo u pogrešnom pravcu. Ajde, probat ćemo desno. Ajde, da se vratimo. Ajde. Pa vidim da se smijete, zato smo pošli da se vraćamo nazad. Jej, ti onda poslije pa idemo kad smo hajte. Pa jedno
više od 45 minuta hodamo, koliko je sad? Danas na drugom danu takmičenja, za nekih 3-4 minuta počinje hranjenje i pecanje. Poziciju sam izvukao drugu totalno, kao i svuda i ovde je bilo loše, imala neke pozicije koje su malo hvatale ribu, ali svuda je u principu bilo isto. Danas je vetar pojačan, jači, još da je u kontrasmeru bilo bi dobro, ovako nama ovaj vetar manje odgovara, ali dobro. Da, ja znam, bit će, pretpostavljam, isto pecanje, riba 2-3 dobijaju i to je to, šta ja znam. Probat ćemo da dobijemo bar te dve ribe. Da, juče je bilo dobro, eto imao sam u prvih 5 minuta jedno lepo uzimanje šarana, najvjerovatnije gde sam kontrirao, ali uopšte ga nisam ni osetio na udici, ništa. Kad sam izvadio, samo mamci su bili skinuti sve. Znači, to je bila prva riba, da je bila ona, bilo bi dobro, posle ostalo je bilo ajte. Neko, imao sam prvi ribu u sektoru i možda prva dva sata sam vodio, ali posle su oko mene ovi dobijali jednu i kasnije drugu, tako da su pobedili uglavnom sa dve ribu u sektoru, su bili prvi, drugi, treći, četvrti i to. Ja sam imao jednu i to je bilo dovoljno tek za 10. mesto u sektoru. Ovde se peca totalno drugačije nego što je trenutna situacija, kad ovde ima mnogo ribe i kad riba proradi, kad jede, kad je pokretna, tu se dosta hrani. Pecaju su uglavnom dve pozicije, neke na 15 metara i na 30. I kad je riba aktivna, tu se izuzetno mnogo hrani, izuzetno se mnogo vata. Vata se po 15-20 kg i više ljudi vate. Znači, sad je totalno, mi smo se za nešto tako spremili, međutim, situacija je baš totalno drugačija. Znači, pecamo sad trenutno nekim malim hranilicama, znači, ne znam ovdje da vidim kako nešto malo. Pecamo malim hranilicama, malo hranimo, čista hrana. Znači, retko kad da ako ubacim slučajno 2-3 fuja ili jednog crva u hranilicu, ali to veoma, veoma retko, skoro 5 puta ili tako nešto. Jednostavno ne smete dodavati ni mamci ni ništa, ništa mu ne znači, zato što u prolazu šta vidi, on to pokupi i to je to. Znači, sve sad što bi mi tamo dodali mamce, stavili, riba koja je prođe možda neće pokupiti vaš mamac baš, nego ima pored druge, samo u prolazu pokupi crva dva ili tako nešto i ode dalje. Znači, ne zadržava se. Počelo. Idemo. Počeo je drugi dan takmičenja, evo me na sličnoj poziciji, juče sam bio na par mesta iznad pozicija 106, danas sam na 102. Juče sam prošao kako sam prošao, nadam se da će danas biti bolje svakako, ali uslovi kao što možete vidjeti su izuzetno teški za pecanje. Jako jak vetar, otežava mnogo ribolov, bez obzira što je i onako težak zbog hladne vode. Voda se još i zamutila, tako da će biti jako teško i danas uloviti po kog šarama. Na osnovu jučerašnjeg dana smo primetili da su ljudi koji su hvatali šarana pecali sa malo manjim hranilicama, sa što manje hrane, bez mamaca. Jesmo mi to sve isto primenjivali na treningu, ali to je nešto što smo danas promenili i što ćemo primeniti danas, da vidimo da li će to dati možda neke bolje rezultate. Svakako ovde hrana ne igra nikakvu ulogu, ama baš nikakvu, bez obzira koje vrste, kakve boje. Bukvalno je šaran statičan, nalazi se u mestu. Ako negde vidi neku gomilicu hrane koja je malo veća, on će se zadržati na toj hrani. A ako primeti naš mamac, onda će uzeti mamac i, kažem, statično stoji u mestu, jako teško se peca, ali vidjet ćemo šta je tu. Muzika.
Tomčić. Evo došao. Stop menja. Ono što bi izdvojio za današnji dan, šta je napravilo, možda i to da je promenilo situaciju u moju korist, je nešto što sam pokušao, o čemu sam razmišljao da babuška voli seckane gliste, seckane crve, ali ovde nije uzimala krupnije i nije ni smelo bukvalno se baca da to budu krupniji delovi mamaca, pa sam od tih crva i od tih glisti napravio kašu i posle toga je krenulo sve u, ne odmah od početka, jer se je počeo naravno da se javlja cverglan. 10-15 minuta sam izbjegao to mesto, kada sam se vratio dobio sam prvu ribu, drugu, treću i malo pre još jednu babušku, tako da eto, te neke male sitnice nekad mogu da nam naprave da to bude mnogo bolji rezultat na kraju. Svakako je lepo što smo se okupili svi ovde zajedno, što smo prvi put ovde. Najbolji će dobiti nagrade, pehare će ići majstorima za ova dva dana takmičenja. Mi ćemo se potruditi da damo svoj maksimum za jedno 15-ak dana kada se budemo vratili ovde. Kada bude riba aktivnija, vidjet ćemo kako će biti. Pa šta da kažem, ništa, evo danas totalno loše, imao sam samo jednu deveriku, nije loša, i nekog cergana i to je to. Komši je do mene, dva bugarina koja su definitivno nešto provalili, danas su ubili ribu. Znači, ja sam bio između njih, nisam vatao ništa, oni su ostali u sektoru, isto su vatali po ribu dve, ali njih dvojica su danas vatali, ne znam, 7-8 ribe, 9. Vidim da koji mamac, znači isti mamac kao ja, isto sve, ali kod mene riba nema, nešto su provalili, kod njih ima. To je to, šta reći opet, lepo iskustvo, pa za 15 dana se vidimo opet kad dođe da iva kup, gde se nadamo da će riba da bude aktivna, pa da svi nešto pecamo i kotamo. To je to. Gratulacje.